Evo, imali smo umeđu vremenu od prekida ove sednice do nastavka jedan kongres koji se održavao širom Srbije i u našem gradu na više lokacija, gde je negde moglo da se uporedi sa Davosom, gde se oprečna mišljenja sudaraju, gde narod najviše iznosi svoja mišljenja, a to su naravno zadušnice. I bilo je tu ozbiljnih kritika na uopšte politička dešavanja, pa između ostalog je bilo dosta priče i o razrešenju gradonačelnice grada Užica. Ono što uviđam je da je narod i oni koji su bili čvrsto pre za vlast, da su sad ili se lome ili ipak vide, ili mi je potpuno jasno da bi trebalo da preispitaju svoje mišljenja po pitanju podrške Srpskoj naprednoj stranci. Jedan čovjek me pita, zašto se ti baviš politikom, zašto ti to treba u životu uopšte, ako nisi sa njima u vlasti, zar ti nije bolje da budeš kod njih, dobijaš beneficije, daju ti novac? Kaže, on nema ništa od toga i prosto mu je čudno da neko se bavi politikom, a da nema neki koristi direktno od svega toga. Ja mu kažem, te politika ne interesuje, on kaže, mene politika ne interesuje. A ja mu navedem Platona i kažem, ti znaš da je Platon rekao da je najveća kazna za one koje politika ne interesuje da njima vladaju oni koji su gori od njih. I čovjek se prekrsti, da li zbog zadušnica, da li što ne veruju to, ja ne znam. Ono što je najvažnije, evo, kad pričamo zašto bi trebalo razrešiti gradonačelnicu i njen tim, sama suština je upravo i u tački etičkog kodeksa, tačka broj 5, da smo obavezi da poštujemo plan koji smo dali našem gradu. Iz tog razloga sam i napravio nešto što će vam biti verovatno interesantno, jer evo, ko se vatrom igra, taj se i opeče, spisak realnih obećanja, kako bi to stvarno bilo realno predstavljeno sa vaše strane, da je to bilo iskreno. Pa piše, pod 1, u narednih 5 godina zapalit ćemo deponiju Duboko i povećati račune za 70%, ljudi koji su nas doveli u tu situaciju bit će prebačeni u druga javna preduzeća i takođe oni će njih učiniti kvalitetnijim, bezbednijim. Našim prijateljima koji su gasili deponiju isplatit ćemo 2 miliona evra. Meni je to neverovatno. Da li je neko, dragi Užičani, od vas glasao za ovo? Ja razumem da ima kod vas ljudi koji su željni da Srbija napreduje, da se vidi neka infrastruktura, da vam stalno sa time zamazuju oči na nacionalnom nivou i da uvek postavljate pitanja ko je taj koji bi mogao da smeni Vučića, ko je taj? To je sistem. Dakle, ovde su neki ljudi za koje vi uglavnom i govorite da ne biste im dali poverenje, nego glasate za njih zbog Vučića, a ne zbog njih samih. To sam milion puta čuo. Tačka broj 2 iz ovih realnih obećanja, ali to se stvarno sve i desilo, tako vi me demantujete, tako nešto nije tačno. Pokrenut ćemo postupak privatizacije apoteka Užice, jer je direktor koga smo postavili napravio dug od 200 miliona dinara. Dakle, ja ne znam ko bi glasao za to. Još je čovek u ovom novom sazivu ponovo reizabran i nije se pojavio na toj sednici, on je dalje direktor, tako da to je neverovatno. Tačka broj 3. Projektnu dokumentaciju za zdravstveni centar nećemo završiti ni za 5 godina, a kamoli krenuti sa radovima. Ne razumijem. Pod 4. Obilaznicu oko Užica ćemo raditi polako, na tenane, nećemo je završiti ni za 20 godina ako se mi budemo pitali. Broj 5. Grad će nastaviti trend opadanja broja stanovnika. U proseku oko 10% manje između 2 popisa. Time ćemo uštedeti na parkingu i rešiti problem nezaposlenosti. Nećemo uložiti ni 1 dinar u izgradnju novih parking mesta. Nećemo otvoriti integrisani univerzitet, mogu naša deca da se školuju u drugim gradovima i onako nemamo gde da ih zaposlimo u našem gradu, prosto to bi bio trošak, ne znamo šta ćemo s njima. Stadion Slobode ne bi trebalo dodatno sređivati, to je bivša vlast loše uradila, već bi trebalo pronaći neku novu lokaciju i taj prostor iskoristiti na bolji način, dakle to je trebalo da piše u vašem programu. Zatim, zaposlili smo već užu i širu familiju, tako da je sada vreme i ostale članove stranke da zaposlimo. Ovde smo imali živi primer da je jedna odbornica izašla i rekla da je nekad bilo mnogo teže zaposliti se preko stranke nego danas, što nas uvodi u jedno pitanje da li je ona uopšte svesna da je to normalno. To neko ne bi izgovorio ni u Zimbabve, kamoli u Srbiji. Zaista, svi su se ovdje... Molim vas za tišinu. Što čuju.
Zatim, plaža će ostati prljava. Kolektore nećemo izgraditi. Ne interesuje nas kako izgleda turisti hotel Zlatibor. Turica i Stara pošta jer je to privatna svojina. Prosto to je nečija druga tema. Nije uopšte važno da li to propada, da li će potpuno ronuti jer je to privatno i to nas ne interesuje. Onda asfaltirat ćemo 100 kilometara asfalta i to predstaviti kao inovaciju naših stranaka, a ne grada Užica. Imalo je to više puta, su stranke, to se često dešava kod nas, da stranke predstavljaju neka rešenja koje je grad direktno učinio, da se to predstavlja kao uspeh stranke, a to ne bi smjelo nikako da se radi, jer jedno je stranka, drugo je vlast. Vi kada dođete na izvršnu funkciju, vi odgovarate za svoje radove kao izvršna vlast, a ne kao stranka. Zatim imamo prilikom otvaranja novih vrtića sa prenapumpanim cenama. Pozvat ćemo ministre da se slikaju, iako će grad Užice platiti 95% ukupnih sredstava. Živi primjer je Kremna, vrtić u Kremnima, za koji je grad Užice dao 95% ukupnih sredstava, a ministarstvo za brigu o porodici je dalo 5%, nekih oko $1.000.000 i to je bilo predstavljeno tako kao da je ona lično iz svog džepa dala sve to, ne čak ni stranka nego ona, i na kraju ispade da smo mi njoj dali tu gratis reklamu. Zatim, aerodrom Ponikve više nije tema, jer smo ga poklonili državi, iako smo mi kao grad uložili već neki novac u to pre toga, a njih to i ne interesuje, tako da to uopšte nije ni bitno, to više niko i ne priča o tome. Zatim, nećemo od države tražiti novac koji nam pripada, jer oni bolje znaju kako da ga potroše. Za Expo, nacionalni stadion, Beogradski metro, akvarijum u Beogradu na vodi, i onako je to grad u kom će većinom naša deca živjeti. Tačka broj 15. Javni prevoz ćemo pokloniti našim stranačkim prijateljima iz Bečej prevoza. I tačka broj 16. Javnu rasvetu ćemo postaviti za 10 miliona evra, iako je moglo samo za 2. Dakle, to su te tačke, daću vam i ovo da imate i vi u primjerke, i na kraju piše ko je za ovo glasao. Tako da evo, to da ste građani Užica imali priliku da dobijete ovakav plan, ne znam da li biste stvarno izabrali vlast koja je danas na čelu našeg grada. Zatim, ono što sam htio da se osvrnem je na reči partokratija i korupcija. Da li uopšte građani i ljudi prisutni u sali koji su u deo izvršne vlasti znaju uopšte šta znači te reči i koliko oni težinu nose i koliko je sad ovo vreme opasno za sve one koji su činili razne malverzacije u prethodnim godinama i koliko je sad to u stvari jedna teška situacija gdje su svi bili pušteni da rade kako god žele, da novac koriste. Bilo mi prosto odrešene ruke, radite kako hoćete, trošite novac kako želite, i sada vas taj neko ko vam je to rekao želi da vas pusti niz vodu, želi da kaže sad ćete da odgovarate za to, a nije vam dao jasna pravila kako da to izbegnete. Imali smo, pošto sam završio Fakultet političkih nauka u Beogradu, imali smo jednu studiju zanimljivu gdje je negdje fundamentalno i osnovno pitanje zašto recimo Nemačka bogata zemlja, a Srbija nije, ili zašto su neki gradovi u Srbiji bogatiji od drugih gradova i šta tu čini razliku. U principu to su svešći ću na neke najvažnije faktore, a ne da idem previše u širinu. Uglavnom... Molim vas samo da povežete sa Užice. Da, tako je, zato što se tiče upravo gradonačelnice. Naravno, neću pričati o Minhenu, nego o Užicu. Dakle, kako naš grad može biti bolji, snažniji i kvalitetniji? Recimo, sad ću nabrojati tačke, to su infrastruktura i materijalni kapital. Pod 2, to je ljudski kapital, zatim inovacije i privredni razvoj, obrazovanje i stručnost, savremene institucije, stabilnost, kontinuitet, politička stabilnost. Dakle, kad govorimo o infrastrukturi, ovdje sam kroz ove primjere vam naveo i vidjeli ste da ne postoji nikakvi infrastrukturni radovi koji su naš grad poboljšali u privrednom smislu, u nekom saobraćajnom ili bilo kom drugom, da nije napravljeno ni jedno parking mesto pa duži niz godina, ako ne nekih 10 i više od toga sigurno, neko konkretno rešenje za tako nešto. Zatim uopšte, kada kažemo materijalni kapital, to je stvar da li seljak radi sa nekom starom drljačom, starom 40 godina, ili radi sa savremenim nekim sistemima, da li on ima poljoprivredu na nivou kao što imaju ljudi u Holandiji, i oni ljudi stalno ulažu inovacije, stalno idu napred, dok mi negdje samo gledamo da zakrpimo to sa nekim subvencijama, i to
uopšte ne dajemo akcenat na tu tačku, uopšte na infrastrukturu i na taj materijalni kapital. Ljudski kapital, tu ne treba mnogo ni trošiti reči, dakle mi gubimo stanovništvo, gubimo mlade koji odlaze, za njih ovaj grad i postoji, mi smo ovde da bi njima dali neku perspektivu da oni ovde ostanu. Inovacije i ulaganje u privredni razvoj. Krčevinac je postavio pitanje prethodni put koliko ljudi ovde zna engleski jezik uopšte. A zamislite tek da postavimo pitanje koliko njih znaju šta je AI, šta je open space, šta je neke druge stvari koje postoje, koje se u zapadu podrazumevaju, gde veštačka inteligencija sada gazi jednu 5. 6. industrijsku revoluciju, gde ljudi koji su završili IT imaju problem sa zaposlenjem, gde ih ta nova tehnologija gazi, a mi o tome uopšte ne raspravljamo. To su neke stvari koje se raspravljaju u normalnim lokalnim parlamentima širom Evrope i sveta, a mi ovde se hvatamo za gušu ko je veći lopov, kriminalac i tako dalje. Zatim, obrazovanje i stručnost. Užice nije imalo nijedan novi univerzitet koji je, kao recimo ako uporedimo sa Čačkom, Čačak je stvarno otišao u pravom smeru, napravio je taj fakultet upravo za IT, za te neke smerove koji su aktuelni i uspeli su da zadrže svoje mlade i Čačak ide u boljem smeru nego Užice, sigurno barem zbog toga. Obrazovanje i stručnost, mi vidimo da se to ovde nikad ne stavlja u prvi plan, da je uvek važnije da ono dođeš mi dođem, ti znaš me, je mnogo važnije i ima veću težinu nego da li je neko završio neki smer jači koji je potreban za naš grad. Savremene institucije, a to je kod nas negde krenulo sa uvođenjem e-uprave, ali to se svelo negde kao na neku e-mail konekciju koja se svodi na samo štampanje osnovnih podataka bez neke veće integracije, koja bi mogla da dovede do toga da se podstakne direktna demokratija i da ljudi konstantno mogu da utiču na donošenje političkih odluka i za njihovo kreiranje. I na kraju stabilnost, kontinuitet i politička opšta stabilnost je sada doživjela totalni krah jer vidimo da se sa krizom ova vlast jako teško bori, da na dijalog odgovaraju bejzbol palicom i da je sve teže imati i poverenje da će u budućnosti moći ovako nešto da se nastavi. Mi imamo na ulici studente koji ne odustaju, nikad neće odustati. Imaćemo problem ako nova generacija ne upiše ovu godinu, 3 generacije će faktički se sudariti u jednoj, jer će sledeće godine 2 morati da upišu prvu godinu, ona prva neće završiti. Ja prosto znam da se to ne može rešiti i eto apelovao bih i na više instance da dobro razmisle da li će ovako da nastavi, jer nemoguće, oni neće odustati, a ako nam se visoko obrazovanje ugasi, sve će stati. Ovaj primjer ću dati i vama lično da proučite, pa vi recite da li ovde nešto nije tačno, možete po stavkama da obrazložite. Eto, hvala. Hvala.